Ray-Ban, model Erika, 4171, boja 710/71 i veličina 54. Ovaj model radi se od najlonskih vlakana, kao što možete da primetite, dosta je tanak, dosta je lagan. Radi se u trećoj kategoriji zatamljenja. Ovde vam je njihova originalna futrolica. Sad ćemo vam otvoriti da vi vidite šta dobijate kad kupujete sunčane naočare. Znači, ovo su njihovi sertifikati o autentičnosti samog proizvoda. Ovde je njihova originalna krpica. Sad ćemo spakovati naočare. I to ovako izgleda.